Ne, sad snima se. Gdje ponoviš, šta si rekao? Nemam ništa za pametno da reći u ovom momentu, kao što vidite, Igmanski marš je bio goli kurac za ovo. Mi smo debili u planini. Je li tako, Fritz? Tako je, Bobo, u banani smo. I ovo tok misli da su panjevi, nisu to panjevi, mi smo panjevi. Ja to ženom neko kažem da su panjevi.